u bazenu ima vode, kompenzacija, a sad ono gde, koliko, kako, to je neka matematika koju ja ne razumem, ali ono što sam video, da od tuda ide isti nivo vode kao što je tu u kanal, što silazi tamo na onom ispustnom delu, isti nivo vode. Ali ajde da ne ulazim u to, jer to su detalji koji mogu i ne moraju da budu važni za mene, važni su za one koji se razumeju u ovo. Ono što ste videli, to je ta silina ogromna voda. Pada mrak, 19 je i skoro 30. Sve je svežije, temperatura pada, sad je negde oko 8-9 stepeni. Eto, to je. Dobro.